U prethodnih 10 godina sam pročitao sve žive knjige u vezi produktivnosti, ono od Biblije atomskih navika, to je bukvalno Biblija produktivnosti, do nekih knjiga koje ne moraju ni da postoje kada realno pogledaš, ili je dovoljno da imaju samo naslov i neko malo objašnjenje. I u svemu tome shvatio sam da pre svega postoje tu dve istaknute grupe ljudi. Prva grupa ljudi koja se bavi produktivnošću su oni baš produktiviti gurui koji su iščitali isto sve te knjige, bave se produktivnošću. Jedino što im fali, kao i ovim našim političarima današnjim, je da su nešto stvarno napravili. Nego ono, bave se produktivnošću, a nisu odradili ništa u životu i onda 1000 rutina, 1000 svega, stvari se ne događaju. Druga istaknuta grupa je ona stara garda. Znači, to su ljudi u ovom trenutku preko vjerojatno 50-60 godina koji ustanu ujutru, popiju crnu kafu, tursku, onu najnezdraviju, popuše dve pljugi i tako u zadimljenoj sobi čine da se stvari događaju. E, to čine da se stvari događaju je bukvalno produktivnost. E sad, kad sam sve to istražio, kad sam sve to iščitao, a ipak i učinio da se u mom životu stvari događaju, za vas sam izdvojio samo 4 stvari koje čine da stvarno svako bude produktivan ili produktivniji nego što jeste, tako da o njima pričam u ovom videu. Uživajte. Ajmo. Ajde. Opala. Ajde ti. Ajde lepi. Opala. Ajmo. Prva univerzalno važna rutina za produktivnost je da skoro svemu i skoro svakome moraš da kažeš ne, da bi mogao da stigneš do onog pravog da. Bukvalno, ja mislim da je 99 ne pre nego što ćeš reći jedno da, pogotovo danas kad se svima u svakom trenutku nešto nudi, stalno su neke prilike da potrošiš vreme, da kao zaradiš pare, da ti kao bude bolje, a u stvari sve to ti onako skida vrlo dobro fokus sa najvažnijih stvari u tvom životu i onda kad pogledaš šta sam radio, pa jesam nešto radio. Da li sam vredan onako, da li sam postigao ono što sam hteo, pa i ne baš. Meni se to sve vreme događa i u poslu i u životu i u mnogim drugim stvarima, ali na osnovu evo, ove 4 stvari uglavnom uspeo sam da se izborim i da u šumi svega toga nađem ono pravo drvo koje u stvari mene vodi u napred ili na gore ili kako god. Sastanci su pravi primer ove priče. U današnjem svetu svi vole da sede, da jedu ručkove, da piju pića i kao da pričaju o nekim svojim stvarima. A realna je priča da možeš da kažeš bar, ajde kažem, 15 ne i onda jedno da za te sastanke. Kako sam ja to u svom životu rešio, imam samo jedan dan za sastanke, to se dešava najčešće sredom, osim ako se ta nedelja nešto ne promeni. I pre nego što pravim sastanke sa nepoznatim ljudima, ja tražim do detalja objašnjenje šta će da bude tema sastanka, o čemu ćemo mi to da pričamo i prosto dajem sebi priliku da odgovorim na taj recimo e-mail ili kako su oni to već sastavili sa rečima da mislim da možemo da se vidimo na sastanku ili ne, mislim da nema potrebe da imamo sastanak zbog toga i toga i ponovo. Mogu da vam kažem da se najčešće desi da stvarno nemamo potrebu za nekim sastankom, što naravno sačuva vreme i onda doprinese produktivnosti. Ovo naravno ne važi za sastanke sa samim sobom. To treba raditi svaki dan. Odeš u omiljenu kafeteriju, uzmeš kafu, ukoliko ti je navika da piješ kafu, otvoriš laptop i nastaviš tu gde si stao prethodnog dana. To je baš dobro, barem meni. Kao što je mnogo važno zbog svog vremena i uopšte mentalnog prostora reći 99 ne i onda jedno pravo da, možda je još važnije u stvari biti dobro naspavan. Znači, minimalno 9 sati u krevetu za produktivnost i nauka je jasno dokazala da su i mentalne i fizičke sposobnosti i imunitet u velikom procentu smanjeni ukoliko nisi dobro naspavan čak jednu noć, a pogotovo hronično. Ali opet, za produktivnost često je potrebna i kreativnost i mentalna čistina i sve ostalo i ukoliko nisi naspavan, nema ništa od toga. Ja sam pre nekoliko dana kupio sebi Whoop, delom da me podrži u svemu što radim dobro, ali i da mi pokaže šta ne radim toliko dobro pa da to unapredim i shvatio sam da ukoliko nisi 9 sati u krevetu, nema šanse da si spavao 7,5 sati, a to smatram nekim minimumom i pored toga, naravno, postoje ostale stvari koje mogu da se urade za što bolji kvalitet sna. A koje to stvari doprinose kvalitetu sna?
ja o tome stalno volim da pričam, meni je život promenio mouth-taping. Došao je baš u trenutku kada sam se budio nešto buđavih usta, polumamuran i tako dalje. Možda ima veze sa centralnim grejanjem, nemam pojma. U svakom slučaju, od tog trenutka kad sam krenuo da lepim usta, naravno kao i svi ostali, plašio sam se da se ne ugušim, ali od tog trenutka kad sam krenuo da lepim usta, promenio mi se život, bukvalno budio sam se mnogo bolji, sa mnogo boljim stanjem u nosu, sinusima, sa mnogo više energije i to se naravno objašnjava na način da se i alveole i ceo sistem za disanje mnogo bolje, mnogo optimalnije aktivira ukoliko dišemo na nos, jednostavno mnogo bolje prerađujemo vazduh i iz njega vadimo kiseonik. Još jedna dosta važna stvar je cirkadijalni ritam. Dakle, ja bih nekada govorio ljudima, lezi što ranije, svi treba da legnu u 9 ili 10, pogotovo ja kad sada ležem stalno u 9 ili 10 sa mojom ćerkom, super sam naspavan i to je stvarno strava, ali ne mogu svi da legnu tako rano, tako da sam u fazonu cirkadijalni ritam. Lezi u isto ili slično vreme uvek i ustani u slično vreme. Naučno je dokazano da je bolje spavati 6 sati svaku noć u isto vreme, nego nekad spavati 6, nekad 9 sati kao da nadoknadiš. Pričao sam i o tome, ali u svakom slučaju to je nešto što treba pratiti. Naše telo, naši organi, naši hormoni u sebi imaju sat i vrlo je korisno da celo telo funkcioniše po tom satu, da se tako kako je naviklo dešava iz dana u dan. Još jedna vrlo ozbiljna stvar su supstance. Mnogi su navikli da se uspavljuju uz pomoć melatonina, uz pomoć alkohola, uz pomoć droge. Dobar dan u prvi tim! I to nije dobra stvar, iako se ti uspavaš, dakle ti na neki način upadneš u komu u tom trenutku, to nije dobra stvar zato što ti telo, mozak ne prolaze kroz sve faze sna, a kao što znamo, našem telu je jako važno pre svega da prođe kroz REM fazu sna, zato što je to faza u kojoj mozak slaže informacije, a onda i kroz fazu dubokog sna, zato što se tu obnavljaju, odmaraju organi, telo i sve ostalo, tako da ono, vrlo je važno ne uspavljivati se na taj način. Melatonin kao suplement jeste ok da se izađe iz jet laga, dakle kad si ono iz druge vremenske zone, pa par dana dok se ne navikneš, ali što pre se sa njega treba skidati, a što se tiče alkohola, droga i svega ostalog, oni samo služe da se upadne u komu, ali ne i da se kvalitetno spava. Postoje naravno suplementi koji dosta pomažu spavanju, a nisu štetni, nisu kao melatonin, ne navlačiš se na njih, ne remete ni prirodnu proizvodnju melatonina, ni faze sna, to su magnezijum, glicin, triptofan i tako dalje. I novi suplement koji je meni bukvalno strava, kunem se u njega, je Super Sleep. On jako pomaže prolasku kroz sve faze sna i bukvalno svi suplementi koji u ovom trenutku nešto znače u toj nauci o spavanju se nalaze u njemu, tako da treba mu dati šansu. Ono što ja vidim je da mi je mnogo lakše da upadnem u taj dubok san, to mi govori i VUP, čak VUP mi daje mnogo veći kvalitet sna kad ga pijem nego kad ga ne pijem. I ono još što mi se događa, sanjam neverovatno, dakle svaku noć kada popijem Super Sleep, sanjam nešto ludački, bez izuzetka, bukvalno. Ukoliko želiš da probaš da daš šansu Super Sleepu, to uradi na supersleep.com i koristi kod VUK1VUK za 10% popusta. Nije mnogo, ali znači. Brate, koja gužva, treba sam malo pre da se parkiram, vidiš šta se događa, sve sam Optimus do Optimusa. A onda ide ona stvar koja bi mogla da naljuti neke produktivity gurue i ljude koji pričaju mnogo o jutarnjim rutinama, ritualima i tako dalje, kao što sam i sam bio do skoro, a to je uzmi prvo da radiš najvažniju stvar. Još jedna stvar koja ide tome u prilog jeste da su moždani talasi tokom spavanja i u flow state-u. Dakle, ono kad ti sve ide od ruke, kad si maksimalno kreativan, kad sve završavaš brzo, jako slični i onda je jako dobro čim ujutru ustaneš dohvatiti se najvažnije stvari. Sa druge strane, naravno, stoji cela ona priča o ritualima, hladno kupanje, pa bulletproof kafa, pa ovo, pa ono, sve ono o čemu sam ranije pričao, shvatio sam ipak da me to samo odvede sa pravog kursa da se bavim najvažnijom stvari ujutru. Dobar dan, Čika Palke, kako ide? Dobar dan, Vučino. Bato, blindiracija prvog tima. Dobar, dobar dan. Desi, vrate. Alo, nema zuvanja, dečko.
Dobar dan, devojke, legende, ej. Šta ima ovde? O, lepo se radi u ovoj sali, vidi o. Smart coach u Burazeru, vidi kako mesto, kakav hram. Mogli bi nešto snimamo ovde ovih dana. I na poslednje mesto, ali opet najvažnije, zato što su ovo četiri najvažnije stvari. Ne postoji manje važna stvar među ove četiri, dakle sve su najvažnije, tako da četvrta najvažnija stvar, prva najvažnija stvar kako god je beleženje svega. Neka vrsta beležnice, notesa, nekog softvera koji ti omogućuje da sve imaš pod kontrolom, da sve imaš zabeleženo i tako dalje. Ja sam dosta pričao o produktivnosti, ceo život sam koristio pisani notes i mislim da je to jako dobar način da se beleže stvari, zato što pisana reč ima mnogo veću težinu nego ona otkucana i tako dalje, ali meni je softver koji se zove Notion omogućio bukvalno da imam sve i što je još najbolje da imam uključene sve činioce, sve ljude koji su deo mojih poslova, tako da to sad izgleda ovako. Evo, ovo gore je šerovano, dakle, grind, smart coach i tako dalje, tu su uključeni drugi ljudi, a onda ovo sve dole, život ovako napreduje, najvažniji element, bukvalno najvažniji element, i onda vidite i sami shorts, YouTube i tako dalje, evo, na primjer, kada uđete u shorts, verovatno ćete i prepoznati neke od mojih klipova, dakle, o svemu pišem, trudim se da sve bude onako zapisano, blago izrežirano, da bi to bilo dobro, da bi imalo dobar hook i tako dalje, ali u svakom slučaju meni ovo omogućuje, znači ceo ovaj softver, da sve imam u vidu, da imam pisani trag o svemu i ono, u nekom trenutku mislim da sam prevazišao taj pisani notes. Mnogi se bave samo jednim poslom i onda ne moraju možda toliko da idu na sve strane sa ovim pisanjem, ali opet zapisivati svoje obaveze, sastanke, ideje, ciljeve i tako dalje i onda ih gledati s vremena na vreme, unapređivati i tako dalje, mislim da je neophodno da bi se stvari događale, da bi bili produktivni. Idem sad da vidim šta se dešava na terenu, da bacim neki trening. Tebe pozdravljam, binđuj malo po kanalu, ovih dana se viđemo intenzivno. Aj, ćao! We'll